Poštovani gledalci, želim vam dobrodošlicu na kanal televizije Infopuls. Moj gost je Goran Tasić, inače predsjednik fudbalskog kluba Vranjska Banja. Dobrodošli u televiziju Infopuls. Svakako, razlog zbog čega smo vas pozvali da budete naš gost jeste i pobeda na domaćem terenu nakon odigrane utakmice između fudbalskog kluba Vranjska Banja i fudbalskog kluba Vlasina iz Vlasotinca. Ono što želim da vas upitam odmah na samom početku, s obzirom da ste odneli pobedu, evo ja vam ovom prilikom čestitam tu pobedu, šta ova pobeda konkretno znači za fudbalski klub Vranjska Banja? Pa ova pobeda znači da smo se približili Vlasini na jedan bod, imamo lakši raspored, što nam daje velike šanse za ulazak u Srpsku ligu. To nam je prvobitni cilj, tako smo počeli i ja se nadam da smo jedni od favorita pored te Vlasine. Ono što želim da vas pitam, kao predsjednik ovog kluba, pratite celokupnu situaciju, kako ste zadovoljni samim igračima i kako ste zadovoljni mečevima koji su do sad igrani? Pa, mogli ste da vidite, vaša televizija je bila juče tamo na stadionu, veliki odziv navijača. Ovom prilikom se zahvaljujem svima koji prisustvuju i redovno gledaju Vranjsku Banju. Što se tiče igrača, momci su stvarno fenomenalni, ne mogu da kažem ništa loše, daju svoj maksimum, imamo dobar tim. I to je što se tiče tog dela u sistemu organizacije kluba, sve fantastično funkcioniše bez ikakvih problema. Znači, klub kao klub je stabilan, ne dugujemo ništa. Naša obaveza prema igračima je jedna plata koju ću ja da ispoštujem, to oni znaju. Ne zavisimo od nikoga. Kako kažete, ne zavisite od nikoga, zar fudbalski klub Vranjska Banja ne pripada Sportskom savezu i ono što je priča jeste da imate direktnu pomoć od Sportskog saveza? Ako se gleda tako, mi bi trebali da imamo ravnopravnu pomoć kao svi klubovi u ovom gradu. Zato što smo veoma uspešan klub i zato što Banja nema ni jedan drugi kolektiv osim fudbalski klub Vranjska Banja, koji je vlasništvo svih građana ovog grada i Vranjske Banje, prvenstvo Vranjske Banje. Što se tiče finansiranja, ne bi došlo više nikada u situaciju da molim gradonačelnika Zorana Antića za bilo koji novac. Jer uvek sam bio razuman kada su se dodeljivala sredstva da pored svih prvo ispoštuje Dinamo, kao on je u najvećem rangu, pa posle sve druge klubove, pa uvek smo mi bili na kraju. I ja sam prihvatio taj način takvo finansiranja, ali vidim da čovek trenutno nema smisla za ništa. Ni taj kraj nije ispoštovao, hoćete da kažete? Ništa nije ispoštovao. On je nama uplaćivao po 20.000 dinara, a nama je suđenje 36.000, koliko mislim na nalogu tamo piše. Što se tiče Antića, pa ja mislim da on bruka i sramota za ovaj grad. Ne bih želao više ništa da kažem. Što se tiče njega, čovjek pre nema ništa ljudskosti u sebi da ispoštuje klubove, nebitno da li je to Vranjska Banja, da li je Dinamo, koji su uspešni. Ali smatrate da treba prosto da obrati pažnju na ostale klubove i da poštuje ono što je dogovoreno? Nisam zagovornik da sredstva budu upućene Vranjskoj Banji, a Dinamo ne. Ili Dinamo, a Vranjskoj Banji ne. Što dva najuspešnija kolektiva trenutno u Vranju. Šta mogu da kažem o čoveku koji gleda samo sebe u svakom pogledu? Znači, ne poštujem ga ni kao čoveka, ni kao gradonačelnika, ni kao ličnost, kao ništa, on je za mene bezvredan čovek. Mnogi kažu da sav novac upravo iz Sportskog saveza odlazi na fudbalski klub Dinamo. Šta vi mislite o tome? I zbog čega je to tako? Ja podržavam fudbalski klub Dinamo i želim svu sreću u... i najviše bi želeo da opstanu u prvoj ligi Srbije. Što se tiče koliko se njima sredstva daju, ja stvarno nikad nisam gledao na to. Ja samo da znam da sam ja lično svojih para do sada, od kako je ponovo počeo da funkcioniše fudbalski klub Vranjska Banja, do 10 miliona dinara. Što u obnovu objekta, stadiona, svega drugog, onda plate fudbalerima, znači sve to ide iz mog džepa. Imali smo mnogo problema
stabilan smo klub, nikad nismo bili u blokadu, ne dugujemo ništa, osim te plate jedne koje ću ja da ispuštim futbolerima, jer stvarno momci zaslužuju, pored te plate, još duplu platu za premije i za pružene partije koje su dali u ovih 7-8 kola koga prošli. Da li ste možda pokušali da napravite određen dogovor sa gradonačelnikom i da prosto obnovite tu saradnju koja je postojala? Ja sam iskreno i bio sam kod njega, ali čovjek je lažan. To je moj stav o njemu. Znači, stojim iza toga. Znači, može o meni da se priče i ovako, da sam i ovakav i onakav, ali nikad ne lažem. Niti sam lopov, a za njega sve to mogu da kažem i njemu u lice i sve, iza svega stojim, iza svake svoje reči, nebitno kakva je, šta je, znači, stojim odgovorno ja svojim imenom i prezimenom, znači mene više on ne zanima kao čovjek. Dobro, kada je fudbalski klub Vranjska Banja u pitanju, kakvi su vaši dalji planovi i naravno da li ćete biti u narednoj utakmici domaćini ili idete u goste? Idemo u goste i gostujemo buduće Soroši, ja mislim da je to kod Leskovca. To su, kad pogledate ovu našu ligu, svi su protiv nas, u principu. Svi se bore da bi pomogli Vlasini da uđe, mi smo sami, nemamo pomoć određenih klubova, jer smo mi ušli iz okružne općinske lige, pa smo došli do zone, sad smo drugi na tabeli, jedini favoriti smo mi Vlasina, mada Vlasina ima veliku pomoć i drugih klubova. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu što se tiče fudbalskog kluba. E sada ja ću da iskoristim vaše prisustvo i naravno kao čovek koji je često puta bio u žiži javnosti zbog raznoraznih situacija, ja moram da kažem da smo mi novinari pratili dešavanja koje su vezane za vas, čak ste i vi sazivali konferenciju za štampu. Mene interesuje, s obzirom na sve te neke optužbe koje su stizale sa strane, kako vi gledate na sve to u ovom trenutku i naravno kako ocenjujete celokupnu situaciju u našem gradu? Što se tiče politike, politika me zanimala pre možda 5 godina, sad me više ne interesuje. Ja sam rekao i stojim iza toga još pre 4 godine kad se formirao SNS da podržavam njih samo kao simpatizer, nisam ni član Srpske napredne stranke i iza toga stojim. Što se tiče grada, kako funkcioniše grad, pa to možete i sami da vidite. Što se tiče, imamo najgore gradonačelnika u istoriji grada Vranja. Taj gradonačelnik ima više krivičnih dela nego Branko Ćopić dela. Što se tiče njega i ovog, kako se zove, Velinović Slađana, bivšeg načelnika policijske uprave Vranje, da ne bude ovo da ja sad pričam nešto unapred ili da pričam o njemu nešto zato što su valjda za 7 dana izbori. Ne želim o tome, ali vam garantujem da ćete veoma, veoma da se iznenadite šta su radile ova dva čoveka, koliko dela imaju, šta su sve nameštali ljudima. To će narod da sudi, znači to ne mogu ja da sudim. Nadležni organi su već došli u neki normalan položaj, jer to je organizovana grupa. To je najveća organizovana grupa kriminala. Znači ja vam to garantujem, stojim iza svoje reči, znam šta su radili, isto sam deo te priče, mislim ušao sam u to. 16 meseci sam bio bez veze u pritvoru, zahvaljujući dotičnoj gospodi, ali nema veze. Pravosudni organi rade svoj posao, pa će na kraju da vidimo šta će da bude. Što se tiče gradonačelnika, verujte, ne bi se menio nikad s njim. Pričalo se, ja moram sada da budem direktna, pričalo se po gradu da ste vi bili u bliskim odnosima, da ste dosta sarađivali, pa koliko ima istine u tome i naravno zbog čega sad to razjedinjenje, ako je uopšte i bilo bliskosti. Ne, nikada nisu bili bliski odnosi. Ja sam uspostavio s njim bliske odnose da bi saznao šta je on radio dok sam ja bio smešten u pritvore. Sada kad sam dobio sve informacije o mom nameštanju, znači, ne možemo evo nikada da budemo bliski, jer taj čovjek je namjestio 16 meseci pritvora u saradnji sa načelnikom policijske uprave, bivšim Velinović Slađanom. Ja se mislim da su uvijezate pod pritiskom od strane određenih političkih činilaca i pravosudnih iz ovog grada i ja ne ostavim tih ministra. Želim, najprije da kažem da izgled koji sam dao u prethodnom postupku
se tiče diskusija ovoga suda na zapisu 8 za 5 dana 21.98 za 10 dana 21.05.2010. godine nije tako tačka ispisa dao pod prinudom sadašnjih političkih činila. A zašto? Govor se prenudio čime, mislim. O tome koje, pošto su određeni ljudi još na funkciji, ima da je ugrozio svoje pomoći, socijalne funkcije, sami svoje pomoći na želje. Ali, iz razloga što su neka od tih lista dalje na vlasti, ja imena ne mogu da kažem, a radim se prednosti kao političan. Ali nema veze, posle izbora mnogo toga će da izađe na videlo. Vi dakle ovom prilikom i javno tvrdite da će se dosta toga promeniti i prosto pretpostavljam da ste svesni da ste sada i javno optužili gradonačelnika, prvog čoveka grada, da iza njega stoje krivična dela. Da ja, moj krivični dosije i njegov koji će biti završen, da je moj nula za njegov. Da ćete vi reći, Goran Tasić je malo dete za Andića. Izabela Imanović. Pretpostavljam i sad i kada bi vas pitala da li možete da nam neke stvari nagovestite, to ne biste u... Ne želim sada da pričam, jel ispašće politički progon, ispašće ovo, ispašće ono. Znači, evo sačekajte, nedelja, utorak, vidjet ćete šta će da bude. Znači, vidjet ćete, ja vam garantujem da su to ljudi bez morala, bez časti, da dosta ljudi u nekim zatvorima leži zbog namještenih krivičnih prijava, zbog namještenih krivičnih dela, već su i osuđeni, pa o tome ima ko da vodi računa. Znači, ovo je istina. Dobro, gospodine Tasiću, ja vam se zaista zahvaljujem na izdvojenom vremenu i hvala vam što ste sve ove informacije podijelili sa nama i našim gledalcima. Hvala i vama, uvek ću biti dostupan svim medijama, jer sklanjanje od bilo čega je stavljeno prašine ispod tepiha.